Ne znam. Priznam, možda sam ja seljačna, ali ne mogu te električne automobile stvariti nikako. I onda još uzme ime i nazove ga Tesla. A koliko sam ja volio Nikolu Tesla. Meni Nikola Tesla bio najveći idol dok nisu to napravili. Nedavno sam bio u Njemačkoj, isto mi kolega pokazuje kao, Tesla, Croatia. Ma rekao, jok, Srbin jebate, nemoj to povezivati sa mnom, molim te, vidiš na što je to navod. I ti argumenti, kao ti si primitivan, kako si ti primitivan i glup? To je pametan automobil, kako si ti glup? To je pametan automobil, on sam sebe vozi. I opet ja objašnjam, rekao, ok, sam sebe, šta će mi auto koji sam sebe vozi? Ja si kupim auto zato što volim voziti, zato što uživam u vožnji. Šta će mi auto jebate koji sam sebe vozi? To kao da odem u pekaru i kupim burek koji sam sebe pojede. Dođeš kući, razmotaš burek i on i nema bureka jebate, pojeo sam sebe. Pametan burek kao. Ma ne znam s čim bi bolje. To kao da imaš ženu, kao pametna žena, ona sama sebe, ne moraš ništa ti, znaš. Samo je zaključaš u spavaču sobu i pametna žena, šta će ti to jebate, bolja ti ova normalna, mislim,